Jeste, veoma težak poraz, jer ovaj put smo bili najbliže medalji, stvarno. Devojke su se u poslednjem bloku borile maksimalno, dale su sve od sebe, ali jednostavno, samo su nam falile dve devetke koje su pale Nemicama, a ne njama, i to je odlučilo u stvari. Naravno da možemo, za dve godine ćemo biti još spremnije i još jače i daćemo svoj maksimum. Hvala puno.